Dragi slušalci, dobro jutro. 9 časa od 5 minuta, dragi gledalci portala, dobro jutro i vama. Meni je drago. Ovdje u našem studiju je već po tradiciji, uoči nove godine, predsjednik opštine Vladan Vasić, kome želim dobro jutro, dobar dan i srećan rad danas. Dobro jutro i vama i svim slušalcima i gledalcima vašeg radija. I ja im želim također ova dva dana pred novu godinu dosta posla, zauzetosti, je onda malo odmora. E, malo prije sam vas pitao kad smo seli, kako se osjećate, ste umorni? Naporna je bila, da, dobro, cijela godina, ali hoću da se lociram na ovo kraće vreme, proteklih nekoliko dana. Baš je bilo naporno. Pa jeste, uvijek pred kraj godine neki ritam koji imamo mi u lokalnoj samoupravi, ja lično, je dosta naporan. I zbog obaveza na poslu, i zbog raznih propratnih stvari koji se dešavaju oko posla. Tako da ja uvijek za novu godinu istrčim to do kraja, onda 31. kada deca odu da slave novu godinu sa društvom, provedem obično uz televizor i u zadnjih par godina legnem odmah posle ponoći, što se kaže 1-2, jer najviše volim to jutro prvog, kad svi još spavaju, da izađem na kej koji je u to doba potpuno miran, često osunčan, i da prošetam polako na miru. Kad ste rekli kej, sad ću vam kazati jedan detalj. Juče je sahranjen doktor Miodrag Vidanović, poznati Piroćanac, čovjek koji je pravio sve moguće studije o Merinovci, i ovdje posle sahrane bili su brojni prijatelji i ljudi iz Zagreba, i onda su ih naši prošetali kejom i oni su rekli da vam poručimo da onakav kej i onakvu atmosferu nisu vidjeli nigde u životu. Da počnemo od takve neke informacije. A dobro, to nije iznenađenje. Svako ko dođe sa strane, dođe sa nekim manjim očekivanjima od našeg grada, a onda kad vidi neke stvari kao što su trgovi, kao što je kej u ovom slučaju, oni se prijatno iznenade. Naravno što smo mi u posljednjih 7-8 godina dosta pažnje posvetili keju, i zaista kej najlepši deo grada u svako doba godine. Na Svečanoj akademiji posebno mi se dopala poruka. Nije originalna, ali je snažna. U Pirot verujem. Ja bih rekao da bi to trebalo da bude neka naša misao koja bi trebalo da nas vodi. Da u Pirot verujemo, samim tim da verujemo u ljude koji žive ovdje. Pa ja sam to rekao i na Svečanoj akademiji. Dakle, mnogo u Srbiji ima pesimizma i mnogo u Srbiji imamo bolje mišljenje o drugima nego o nama samima. Tako da je to poruka bila da verujemo u svoje mogućnosti, čak i kada mislimo da ne možemo ništa da napravimo. Ako ne verujemo u sebe i u svoj grad, i ako nemamo optimizam, onda šta nam ostaje? Tako da je ta poruka uslovljena, odnosno upućena bukvalno svima, da uz veru u sebe, uz saznanje šta vas čeka, kakav cilj imate, u kakvim okolnostima radite, i uz neprestano nastojanje da ostvarite cilj, sigurno ćete uraditi nešto dobro. Za sebe, za svoj grad, za porodicu, za firmu, ali sigurno ćete uraditi nešto dobro. Ako se prepustite optimizmu, očajanju, onda vas uhvati neka tuga, bes, i onda imate ono što imate, što imamo na keju, da se lome lipe, da se, ne znam, lome klupe i tako dalje. Dakle, to su ta dva suprotna osjećanja i zato je ta poruka bila u Pirot verujem. Mi ćemo pokušati da naredna godina 2014. makar što se tiče naše dva javna glasila, u stvari pokušamo to da u narodu izazivamo svakodnevno ljubav, poštovanje prema Pirotu i naravno Piroćancima, jer na takav način možemo napred. A sa druge strane, imamo osnova, imamo razloga da tako pristupamo. Pa mnogi ljudi u Pirotu mislim da imaju osnova, znači naravno što oni koji imaju posla, a oni koji nemaju ne treba da očajavaju, treba da nađu svoj put do posla, da li je to njihov sobstveni neki biznis ili će doći na red da se oni zaposle, znači treba da veruju. Ja sam čitao puno priča i u novinama da neko ko je ostao u srednjim godinama, na primjer, bez posla, našao se u očajanju, onda pronašao neki svoj životni put, svoj životni izazov. Evo, u zadnjem broju Slobode sam čitao za popularnog našeg druga Mungosa, koji je puno godina radio u Prvom Maju, i što kaže, kad je ostao bez posla nije znao gde će. Evo ga sad, radi čovjek svoj mali biznis sa balonima, već je poznata faca. To je samo neki primjer. To je lični, da, ali na tom lično moramo više da radimo. Ima takvih primjera koliko god hoćete. Dakle, ništa nije izgubljeno i kad se čini da jeste. I to je ta poruka
koja treba da se uputi naročito pred novu godinu, kada taj simbolični početak nove godine može da označi simbolični početak nekog novog perioda u našim životima. Ova nedelja je bila puna događaja od vašeg učešća. NALED je napravio jednu svečanost gde ste vi kao član upravnog odbora učestvovali u tome, uručivanju priznanja i tako dalje, što je na neki način vrh onoga što je dobro za nas, da naše ljude imamo u takvim relacijama. Sa druge strane, bilo je dosta toga radnog ovih dana, jedna sednica, druga sednica, usvojen budžet, pa mi malo samo o tome kažete. To će biti uvod u sledeće pitanje, a to je da pogledamo 2013. ali generalno. Pa ja sam član upravnog odbora NARETA od početka ove godine, kada je bila skupština izborna NALED-a. Ja nisam teo da se kandidujem nešto u poslednje vreme, ne osjećam potrebu da se negde kandidujem i da preuzimam neke dužnosti, jer ih je previše i ovako, ali su ljudi iz NALED-a smatrali da treba da se kandidujem i na moje iznenađenje, a njihovo nekoliko sam čuo posle, izabran sam sa lakoćom u upravni odbor. Upravni odbor čine jake kompanije u Srbiji, taj, da kažemo, privredni sektor. Kao što vidite, sa mnom je regionalni direktor Coca-Cola, regionalni direktor jedne gasne firme, tu je direktor Bambija Požarevac, direktor Knjaza Miloša, dakle, ljudi od autoriteta u svojim oblastima. I upravni odbor, sa druge strane, biraju članovi NALED-a iz javnog sektora, odnosno lokalne samouprave. Počeli smo da radimo, funkcionišemo i jedan od poslova koji NALED radi jeste da svake godine u zadnjih par godina, od 2009. godine, daje priznanje reformator godine, koje uvijek izaziva dosta polemike, pažnje, tako je bilo i ove godine. I kao što ste videli, reformatori godine su dodeljeni prošle nedelje u Beogradu i ja sam tamo imao prilike... U kinoteci. U Jugoslovenskoj kinoteci, izuzetno lepom jednom ambijentu. Just. I naravno tamo smo se susreli sa raznim ljudima, između ostalog i sa ministrom privrede smo razgovarali o stanju u gradu. A od drugih događaja bila je svečana sednica Skupštine i svečana i radna. Dakle, na radnom smo usvojili planove i programe javnih preduzeća i ustanova kulture. To je jedan, po meni, vrlo dobar manir koji uvijek treba negovati i nadalje, da se usvoji budžet, posle toga planovi i programi javnih preduzeća i svi u Pirotu od 1. januara znaju čime raspolažu i šta treba da rade. A svečana sednica koja je bila u petak uveče u Domu vojske je već isto deo tradicije da Piroćancima ponudimo jedan kulturno-umetnički program sa poznatim nekim likovima. I predstavimo dobitnike. I naravno zahvalimo se ljudima koji dobiju određena priznanja, što je takođe javno priznanje za njihov minuli rad. Vi ste to rekli na početku onog obraćanja na Svečane akademije, a ja ću to potencirati, a to je da takve smo sreće da poslednjih ne znam koliko godina su uvek bile neke složene godine, neke teške godine, ništa novo nismo rekli kada smo to konstatovali. Gledajući u sledeću godinu takođe smo uvek govorili kako će biti neizvesna i tako dalje. Ova godina koja izmiče, bez obzira na sve, bila je u znaku i vaših projekata, naših projekata, ali i smanjenja transfera, onda vaš jubila i 10 godina. Bila je to godina koja je bila u znaku životnih trka sa mnogo prepona. Živimo u Srbiji. A jeste, dakle, mi kad vratimo malo film od 2000-te, ne mora da ga vraćamo dalje, živimo u turbulentno vreme. Tad smo imali veliki pokret smene jedne vlasti. Posle toga je bio dosta dobar period napretka. Onda smo upali u političku turbulenciju zbog sukoba na vrhu DS-a i DSS-a, ja bih rekao. Onda smo upali u svetsku ekonomsku krizu, gde smo videli da Srbija nije izolovana i da ta svetska ekonomska kriza ne samo da je dodirnula Srbiju, nego je pretila da potopi Srbiju, pa još jedna politička promena, a onda nekoliko godina za redom najava je stezanja kaiša. U celom tom ambijentu privreda nije mogla da ostane imuna, nego su se dešavali razni lomovi u privredi, naravno, verovatno koreni potiču još iz sankcija, ali ceo taj ambijent ne može da ne dodirne javni sektor.
u javnom sektoru je također bilo povuci i potegni, manji prihodi, veći prihodi, zakonske promjene koje mnogo utiču na ambijent svakoga po najviše javnog sektora, tako da je 2013. godina neka posljedica svih ovih godina iza 2012. 11. i tako dalje, i u njoj se vidjelo da u Srbiji u javnom sektoru sve je manje para, da u tom kontekstu i privreda ne stoji baš najbolje, i ja zaista očekujem da nadalje, koliko god da se najavljuju te teške godine, ipak da ima polako pozitivnog trenda naviše. Jer kad imate pozitivan trend naviše, onda se svakog dana nadate nečim boljem. Vi ste, bili ste i ovdje, imali smo posebnu emisiju Razgovor s povodom, zaokružili 10 godina na vlasti, što je s jedne strane zadovoljstvo, kreacija, mlad čovjek ima viziju, hoće da radi, sa druge strane veoma teško, ambijent u kojem se radi je dosta složen, o tome smo govorili, tako da je ova godina protekla u tome, ali ja bih rekao da ste vi taj jubilej nekako obeležili u nekom trku između dva posla, između dva nastojanja, dva putovanja i tako dalje. Pa to jeste veliki jubilej i ja ću vjerojatno biti svjestan tog jubileja naknadno kad prođe još vremena. Sa druge strane, pošto svi pričamo i osjećamo da je godina teška, nije bilo vreme za neko pretjerano slavlje, to je ipak neki radni jubilej, zato smo ga obeležili malo skromnije, radno, podvukli crtu šta je sve bilo, dobile neke frampantne i zapanjujuće brojke i oko broja sastanaka, broja poseta zvaničnika i ulaganja u infrastrukturu i tako dalje, ali to je jednostavno konstatovano, idemo dalje, moramo da radimo dalje, dakle ne završava se i ne stavlja se tačka na određeni period jubilejem, nego se nastavlja dalje, ovaj život, odnosno ovaj grad treba i dalje da živi, od nas su i dalje očekivanja velika. Dakle, na ulici, u javnosti, u opoziciji, u ljudima sa kojima sarađujemo, nema samo zadovoljstva, nego da ljudi mora da nastave da rade, da se razvijamo. Zato imamo, po meni, budžet za 2014. koji smo skrojili u ambijentu u kojima poslujemo dobro, postavili neke dobre ciljeve i već od 1. januara, da tako kažem, krenut ćemo u realizaciju tih ciljeva. Ja pokušavam postepeno da uđemo u temu samo još ovo i onda krećemo dalje, ali i ovo veoma važno. Poznato je, vi ste jedan od visokih funkcionera URS-a koji se zalagao za dosta toga što je jako bitno bilo pre svega za lokalne samouprave. Decentralizacija naravno kao neka krovna poruka, ali tu je bilo i dosta toga što je omogućilo da lokalne samouprave imaju više para. URS je izašao, smanjena su sredstva, naša pozicija posle toga u odnosu na neka ministarstva, da li se promenila ili ne, to vi najbolje znate, nešto pretpostavljam da možete kažete, nešto nećete kazniti, politika ipak nešto sasvim drugo. Čekali smo oko tog bazena, sve su to bile neke posljedice tih turbulencija. U Srbiji ne možemo vežemo dve godine, a da ništa ne menjamo. Tako je, pogledajte, evo, vraćamo malo film od 2000. pa do 2013. 2014. 2012. kad su raspisani republički izbori, kao da je sve stalo u republičkoj vladi, svi su imali iščekivanje ko će biti sad na vlasti i malo koje od ministarstva nešto operativno radio. Tako je, na primjer, i dugo vremena zastalo finansiranje bazena. To je jedna od posljedica koju Pirot ima, verovatno su mnoge druge u drugim gradovima također mogu da se istaknu. Dugo se formirala vlada. Kad je vlada formirana i došli novi ministri, prvo su se izvestan period upoznavali sa poslovima i obavezama, krenuli da rade i već u negde aprilu mesecu ove godine krenula priča o rekonstrukciji koja je usledila krajem leta i svi su ponovo bili u nekoj neizvesnosti da li će biti rekonstruisani, da li neće, da li će raditi, da li neće. Taman se to završilo, evo sad kreće priča o izborima. Dakle, kad ćemo da radimo? Republički parlament radi, a više bih rekao republička vlada i ministri i republičke javne institucije u nekom konstantnom pritisku i mislim da to ima posljedica na njihov rad. Ja generalno mislim da je mnogo više moglo da se uradi, a u tom nekom ambijentu sarađujemo i radimo i mi iz lokalnih samouprava. I zbog toga sam ja puno puta na svakom mjestu isticao da je politička stabilnost veoma važna za ambijent u kom poslujete, za odluke koje donosite i za dalje
ambijentu u kome sprovodite te odluke, da li ćete biti efikasni ili nećete. Jer ako ste vi u nekom pritisku da će biti rekonstrukcija, da će biti izbora, da ćete biti smenjeni neki od ministara, onda oni ne povlače poteze, ne donose odluke, ne idu ka nekim ciljevima brže nego što bi trebalo da rade u nekom normalnom, stabilnom ambijentu. Međutim, reperkutuje se sve to upravo ovde dole na nas, na lokalnom samoupravu. Kroz eto, projekat bazena, kroz neke iščekivanja i u Tajersu, i u korporaciji Tigar, i u Prvom maju, kroz pa one elementarne stvari, da li ćemo putnu infrastrukturu mi sređivati ili neko drugi i tako dalje. Dakle, mi plaćamo ceh na kraju, narod plaća ceh. Pa naravno, ja to i kažem, dakle, privredni ambijent, državna politika, javna politika, sve je u međusobnoj sprezi i od toga zavisi kvalitet nekog posla, života, ambijenta i ja sam i rekao, svi ovi zastoji naravno da utiču na život običnog građanina, jer bazen nije završen na vreme, ne znam, Tajers ili Tigar AD nisu dobili podršku na vreme, bilo je tu smanjenja transfera pa će biti manje posla, odustali su od projekta rekonstrukcije Gazele, znači mi bi sad imali rekonstruisanu Gazelu, ne bi morali iz budžeta za 2014. da izdvojamo 35 miliona dinara za rekonstrukciju Gazele, zastali su zakasnili malo, dakle, odužili sa projektnom dokumentacijom, odnosno raspisivanje javnog tendera za most na drugom ringu, dakle, naravno da to sve jeste međusobno povezano. Koridor 10 kod Alpine, sad to nije zavisilo od države, vjerojatno, ali to bilo, zastalo. Da. Evo sad su, kad se vidi se odmah pozitivni efekti, kad su ubrzali koridor 10 od pravca Niša, Bele Palanke ka Pirotu, dakle, naši građevinci su upošljeniji, ljudi kojima su izuzete kuće ili izuzete imanja su dobili poveću količinu novca, dakle, odmah se drugčije radi. Brojni ljudi sa strane sad žive ovde u Pirotu. Tako je. Sve ovo o čemu ste pričali, narod nekada razume, nekada ne razume i onda svaljuje krivicu na lokalnu vlast, sve to dobro dočeka opozicije koja je svesna ili ne, da u stvari većina njih proističu, da tako kažem, iz te državne vlasti, a ovde u stvari kritikuju ono što su direktne slabosti i posljedice onoga što se gore ne dogodi. Na koji način ste to, recimo, jer narod ne razume i do kraja ne dobije informaciju o svemu tome i onda kaže, evo, za bazen pričaju grade ga, a ne znaju suštinu svega toga. Pa to su dva paralelna, da kažem, toka ili procesa. U jednom ljudi misle da je lokalna samouprava apsolutno odgovorna za sve. Pa čak, na primjer, odgovorna i za penzije, i za poštu, i za rad sudstva, i za rad policije, i za rad inspekcija, i tako dalje, i tako dalje. Čak i za rad privrede. Sa druge strane, malo postoji to razumevanje i znanje šta radi lokalna samouprava, a to vešto koriste u tom drugom procesu ljudi koji na talasu tog nezadovoljstva, opšteg nezaposlenosti, umešaju, umesto da rasvetle, oni utamne tu situaciju, pokušaju da love u mutnom i onda optužuju lokalnu samoupravu i za privredu i za nezaposlenost i za mnoge, mnoge druge stvari gde mi ne samo da nemamo odgovornost, nego ništa nismo mogli ni da uradimo. Ja puno puta kažem, ajmo da to ostavimo po strani, kažete vi meni šta je to što smo mogli da uradimo, a nismo. Šta je to što smo trebali da uradimo, a nismo. Kad tako nekog konkretno pitate, on obično stane, ćuti, nema konkretan predlog i onda okrene priču ponovo, što se kaže, na svoju vodenicu. Dakle, i to je opšte, nije samo u Pirotu, to je opšte neka težnja u celoj Srbiji, da vi prebacite odgovornost na drugoga i da kažete ja sam dobar, on je loš, a pri tome ne vidite koliko ste vi loši. Imam još dva pitanja, onda ide prvi time out, veoma brzo prošlo vreme. Da pokušamo da u 2013. pogledamo kroz realizaciju budžeta, kako ja to obično kažem, levo i desna strana, vi ste jedna velika firma koja posluje, ima svoje prihode, ima svoje rashode. Dakle, ajde u 3-4 minuta napravite jedan presek 2013. godine. Kroz neke cifre, kroz o mukama nekim i problemima sam do ovog trenutka želeo da čujem od vas, ali ajmo da razigrate malo i taj deo. 2013. se, što se tiče lokalnog budžeta, na to mislim, vrlo stabilno realizovala i mi smo potpuno likvidni. Kažem, najprostije, imamo
para na računu da možemo da izvršimo sve svoje obaveze, čak će deo para biti prenešen i u 2014. godinu i tim parama koje prenesemo u 2014. godinu ćemo pokušati da zakrpimo rupu koja se javila u nedostatku budžeta za 2014. godinu zbog promjena ovih zakonskih propisa o kojima ste pričali, u kojoj ste u najavi emisiji rekli skoro 200 miliona, tačnije blizu 150 miliona dinara će budžet za 2014. biti manji nego 10%. U 2013. Tako je. Mi ćemo taj novac koji prenesemo iz 2013. dobrim delom zakrpiti tu rupu, ali ja kažem, umjesto da krpimo rupu, šta mislite da je 2014. bila za 150 miliona dinara više od 2013. Sa ovom razlikom od minus 150 mi bi pričali o 300 miliona više za budžetske korisnike, a sa čak prenešenom cifrom od blizu 150 miliona iz 2013. pričali bi o dosta velikom parama koje bi manje više uložili u sigurno 70% na infrastrukturu, a 20-30% na subvencije. A zašto se realizovala 2013. bolja? Ne zato što, ne znam, je bio tu neki čarobni štapić, nego zato što smo mi, najpre da podsjetim da je vlada Srbije pomogla Tigru AD da isplati dve zarade, i to je bio porast prihoda i kod nas u lokalnom budžetu od poreza na zarade. Zatim Tigar Tires radi ogromnu investiciju, kao što svi znamo, imamo prilike da vidimo, a oni su platili dosta novca za uređenje gradskog građevinskog zemljišta, a sa druge strane, zbog neefikasnosti ili odustajanja vlade od nekih projekata, nama su ostale neutrošena sredstva, tu mislim na realizaciju Gazele i na realizaciju drugog ringa. I kada sve to saberete, vi imate taj prenos sredstava u 2013. I na taj način ćemo zaštititi 2014. ali ćemo u 2015. sigurno osjetiti jedan novi udarac, jer neće biti tih para, i još jednu novu muku kako sastaviti budžet za 2015. a da on i dalje bude bar da ima elemente razvoja, jer narodu je potrebno ulaganje u infrastrukturu. Koja je finansijski izraženo 2013. što se tiče? Pa evo, mi smo dakle od budžeta od blizu milijardu i po ostvarili sigurno realizaciju od blizu 93-4%. Što može da se s obzirom na... Što je više nego dobro. E sad... U nekim opštinama, ne gradovima, se budžeti realizuju ispod 80%. Kad vi 20% manje para imate u realizaciji, u prihodnoj strani, a na rashodnoj vas budžetski korisnici to ne pitaju, nego oni samo traže ono što je zacrtano, što je možda i normalno. I po meni, moje kolege u gradovima prave veliki propust i nedostatak kada najpre skroje rashodnu stranu, pa budžet na prihodnoj strani prošire, što se kaže ono prostim rečnikom, na budžet da se uravnoteži, a znaju da se neće... To su vazdušaste pare neke. A znaju da se to neće ostvariti, i onda taj taj gubitak u prihodima se realizuje sa vrlo velikim problemima, ili prenosite ogromne obaveze u narednu godinu, ili ste dužni svojim budžetskim korisnicima, pa onda imate priliku da čitate u novinama da je preko 150 škola u Srbiji blokirano sa više milionskim iznosima, da im lokalne samouprave ne prenose novac ni za obične stvari kao što je, ne znam, kupovina krede ili plaćanje struje i vode, pa da su neke dečje ustanove na minimalcima. To je upravo posledica toga. I zato ta druga strana koju 99% ljudi u Pirotu ne vide, da mi nemamo nikakve obaveze prema školama, prema budžetskim korisnicima, da su plate u vrtićima redovne, prosto ostaje nezapažena, a to je vrlo važno. Finanskim rečnikom rečeno, koji iznos prenetih sredstava u narednu godinu? Mi ćemo to utvrditi tačno po završnom računu, ali neka naša predviđenja su da ćemo negde 150 miliona dinara iz 2013. preneti u 2014. Bravo. E sad, samo da kažem slušalcima da 320-421, 422 mogu da se javljaju, mogu da vam kažem da je i ovoga puta ovih dana stiglo mnogo pitanja, i to veoma interesantnih pitanja, moći nek značaja, ne ono moja kapija, moja ograda, i da mogu da vam se jave na mail plus radio 010@gmail.com. Posljednje pitanje, koje je malo škakljivo u onom smislu, URS je izašao,
Pirote, da tako kažem, nije imao bog zna kakvu podršku gore u vlasti. Opozicija se nije bog zna kako pretrgla da gore nešto pomogne kao produžena ruka od republičkih poslanika tu i tamo. Jednog smo stalno viđali, a ovaj drugi se pojavljivo više ovde. Dakle, sa te strane, u kojoj meri vam je to bio teret da pokucate, da uđete u neka ministarstva? Pa relativno jeste bio teret. Sa druge strane, republičko ministarstvo, evo, mi smo napravili siže. Prvo su se bavila sobom zbog izbora vlade, zatim se dugo vremena bavila sobom zbog rekonstrukcije. Treće njihovo opterećenje je veliki nedostatak para za njihove projekte, tako da su se oni manje više bili pozabavljeni sobom, a ne u odnosima sa nekim lokalnim samoupravima. I mi smo u ovoj vladi vrlo malo projekata uradili zajedno, za razliku od nekih vlada u proteklom periodu. Sa druge strane, kada pričamo o toj priči decentralizacija, to možda nekom zvuči rogobatno, to je upravo težnja da se prenose ovlašćenja na lokalne samouprave, jer se ovde odvija život, jer kao što sam i rekao u prethodnom periodu, ljudi misle da je opština zadužena za sve. I kad mi njima pričamo da ne možemo to i to, i oni reaguju, pa što vam ne daju ta zaduženja, kao što je, na primjer, bilo sa tim regionalnim putevima. I ja sam siguran da je politički lek za Srbiju decentralizacija i promjena izbornog zakonodavstva. Dakle, sve dok se predsednici opština i gradonačelnici budu birali iz redova odbornika, a odbornici budu birali proporcionalno sa liste, a tu listu sastavljali nosioci najviših funkcija u političkim strankama, bit će problema, jer će se trgovati sa mandatima, jer će manje kvalitetni ljudi dolaziti na čelo nekih lokalnih samouprava, a posle toga imamo posledicu ovakvu kakvu imamo u mnogim gradovima. Evo, pogledajte samo Niš, nemojte ništa dalje. Ja uvijek volim da se poredim sa drugima, znači kažem, možda nismo najbolji, možda nismo sveci, možda ne igramo fudbal kao Ronaldo, ali u ligi u kojoj igramo, gde je Niš, Leskovac, ne znam, Vranje, Paraćin, Knjaževa, Zaječar, Bor i tako dalje, pogledajte, mi stojimo više nego dobro. Evo, dragi slušalci, ovo je bio prvi deo razgovora. Dakle, pokušali smo da 2013. analiziramo, 28 minuta do 10 časova. Idemo na jednu muzičku numeru, potom mali oglas i zatim nastavljamo razgovor. Naravno, 2014. budžet i tu će biti mnogo detalja. Ako vam kažem, gospodin predsjedniče, da ima negde 40 i nešto već pitanja koje smo dobili, a evo telefoni zvone, bit će ih još. Očigledno da ovaj vaš dolazak ovde postao medijski događaj za Piroćance i žele da što više toga čuju od vas u oči promene godine. Ovo je Plus Radio, emisija Pressing. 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 18,5 minuta, dragi slušalci, do 10 časova. Gospodine predsjedniče, boga mi 8-9 minuta time out trajao, to ću vam zaračunati na kraju. Time out za mene ili za slušalce? I za jedni i za druge. Koje možda mučimo ovim pričama. A ne, reagovanja su takva da se ovo sada sluša, sve linije na internetu su zauzete, tako da se ovo i direktno gleda. Mogu da vam kažem, ja ću tražiti kasnije malo izveštaj da imamo reagovanja čak i Piroćanaca, pretpostavljam, iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Rusije se neki javljaju, iz Austrije se neki javljaju, iz Švajcarske i tako dalje i tako dalje. Pa dobro, s obzirom da u dijaspori živi 4,5 miliona Srba, još malo ćemo postati kao Grčka da žive više u inostranstvu nego Srbija, nije ni čudo ako se ljudi interesuju za dešavanje u svom gradu. Ja sam vas pitao, malo digresije pa idemo, kad su u pitanju ti naši Piroćanci, možemo da napravimo nekako neku evidenciju da znamo ko je gde, da eventualno ih nekad jednom godišnje sakupljate? To je permanentno pitanje, vidite da se o tome pokušava i država da to uradi. Mislim da smo mi malo čudan narod po tom pitanju, jer kad odemo u inostranstvo, mi se sa nostalgijom sećamo svoje otadžbine ili svog grada, a sa druge strane se vrlo brzo asimilujemo i već u drugoj generaciji zaboravimo jezik, promenimo ime, tako da je malo ljudi koji žele da se vrate ovde da žive ili da investira. A svaka druga pomoć je potrebna. Evo, imali smo jedan vrlo lep primer pomoći
našeg čoveka koji je otišao u Holandiju, koji je, zahvaljujući njemu, je gazda gde radi, poslao 800 pari obuće. Mm. I to su akcije dobrodošle, imali smo takve akcije iz Nemačke ranije, imali smo i ove godine, poslato je dosta računara iz Nemačke koji se dele i zdravstvenim ustanovama i školama preko nas, ali je mnogo potrebnije da se nešto aktivnije desi, da neko ko je, ne znam, u političkom establishmentu, u inostranstvu, u nekom bordu odlučivanja u nekoj firmi, da to uradi ili ima kroz neku svoju firmu veliku. Ili ima neku svoju firmu, tako, da uradi to kroz neku instituciju i da se ovde to realizuje. Ovako će ostati na nivou slanja nekih novca, nekih donacija, što je takođe u redu, ok, potrebno, dobrodošlo, ali manje nego što svi mi očekujemo. Sporadično. Dobro, idemo na budžet. Ajmo generalna, vi ste ga pripremili na osnovama onoga što ste imali kao neki pokazatelj. Jeste vlada Srbije ranije, odnosno na neke godine, počela da objavljuje neke detalje iz budžeta, tako da ste možda lakše mogli da krojite, ali bilo je priče o budžetu. Međutim, želim da zaokružimo taj stav. Koliko je teško bilo praviti projekciju ako se znalo? Smanjuje se ovo, skida se ovo, zabranjuje se ovo. Evo, ja ću da vam, puno puta sam to pokušao, evo i sad ću da vam dam neki praktični primjer kako sastaviti budžet. Pokušajte da sastavite svoj kućni budžet za 2014. godinu na taj način što predvidite koliko ćete zaraditi i šta ćete sve trošiti. Neka svako od nas, i to je potrebno i za kućne budžete, nije to samo praktična vežba, nego svako od nas treba da stavi na jednoj strani koliko zarađujemo ja i supruga, da vidimo tokom godine, postoji li neki izvor zarade sa strane na bilo koji način, nešto ste prodali, na primjer neko imanje, to vam je dodatna zarada, i šta planirate da na rashodnoj strani trošite, dakle osnovne životne namirnice, komunalije, troškove oko dece, imate li prostor za neku investiciju. Na sličan način se kroji i budžet grada, budžet regiona, budžet države. Dakle, mi najpre pogledamo zakon šta kaže, i ove godine je zakon rekao manje porez na zarade od 12 na 10%. Što je u prevodu manje 150 miliona dinara na našoj strani. Rekao je povećanje neoporezivog dela zarade od 8.000 na 700 na 11.000, znači tih 3.500 se neoporezuje dodatno, što je ponovo nekih 10-12 miliona dinara manje na našoj prihodnoj strani. Pa su rekli smanjenje subvencije i smanjenje transfera, staviš to na papir, vidiš 25 miliona manje na prihodnoj strani. Manje. Pa kaže zakonodavac, ukida se naknada za korišćenje gradskog građevinskog zemljišta za fizička lica, pa ti pogledaš, pa i to smanjiš na rashodnoj strani, na prihodnoj strani. I kada pogledaš nešto drugo, znači koliko možemo da podignemo prihod od poreza na imovinu, od nekih drugih stvari, i kad to iskompenzujemo, mi vidimo imamo 145 miliona dinara manje za narednu 2014. godinu. Onda krenemo na rashodnu stranu, da vidimo šta su zahtevi budžetskih korisnika, pa ova škola tražila ovoliko para, ova druga ovoliko para, ova ustanova ovoliko para, komunalac dao predloge za svoj plan rada, direkcija za izgradnju za svoj plan rada, pozorište traži ovo iz programskog budžeta, turistička organizacija traži nešto drugo, Dom kulture ima zahteve da osim folk festivala, na primjer, idu sa muzičkim horom ili folklornim festivalom u neko gostovanje i tako dalje i tako dalje. I vi kažete, ok, ljudi, imate mnoge želje, imate mnoge dobre ideje, ali mi prvo moramo da zadovoljimo vašu zakonsku osnovu, da vi normalno poslujete, da održavate sistem, da škole budu tople, da vrtići organizuju posao, da deca dolaze i budu zbrinuta, da imate za hranu, da imate za plate, da odvojimo nešto para za investicije, pa kad sve to uradimo da vidimo da li možemo još nešto. Naprimjer, turističkoj organizaciji da damo da organizuje neku promociju vrela ili da ode na sajam, da folk festival bude 5 dana umjesto 4 i tako dalje. Znači, u takvom ambijentu se kroji budžet i ja mislim da ga koliko traje taj proces? Da ga mi iz godine u godinu dobro radimo. Proces traje po budžetskom kalendaru. Vi počnete pripremu budžeta već u junu tekuće godine za naredno. Međutim, to ključanje oko budžeta uvek traje zadnje dve nedelje u novembru i prva nedelja decembra. Znači, te tri nedelje se svi sete, treba ovo, treba ovo, treba ovo, a pre toga zaborave
ceo proces. Zašto u junu? Zato što najpre država treba da izađe sa svojim memorandumom. Dakle, ne možete vi da, da isti budžet krojite ako je bruto društveni rast, znači rast ukupni svega što proizvede Srbija 5%, što bi bilo super, i ako je 0,5%, što je ništa. Ili ako je 1,5% ili 1 koliko su predvidjeli za narednu godinu. Pa ne možete isto da krojite budžet ako je inflacija 30%, što je katastrofa i užas, ili ako je inflacija 4,5-5%, što je dobro. Da. A u mnogo godina unazad se dešavalo da oni kažu inflacija će biti 4,5%, a na kraju inflacija 12%. I to vam pravi udare na vaše realne cene komunalnih usluga, na vaš realan iznos novca koji je obezbeđen za energente, za cenu, ne znam, hrane koje umeđu vremenu poraste i tako dalje. Ne možete da kažete, da ignorište činjenicu ako Narodna banka Srbije kaže porast evra će biti ovakav i ovakav. Dakle, sve to morate da imate na umu, pored ovih zakonskih stvari, pored toga što pretpostavljate da će se realizovati u narednoj godini, da bi skrojili budžet. Onda mi kažemo, aha, imamo 20 stanova koje smo čuvali za vojsku. Vojska je rekla uzet će 10. Šta ćemo sa ovih 10? Ajmo da ih prodamo. Neka ljudi, šta će opštini imovina od tih 10 stanova da bude balast? Neka ljudi kupe te stanove. Ili ste umeđu vremenu rešili u industrijskoj zoni još 2 hektara. Ajmo i to da prodamo, pa je to neki prihod. Dakle, tako se pravi budžet u Pirotu i budžet je živa stvar i nikad ne može da izgleda isto budžet za 2014. niti za 2015. 2016. i tako dalje. Ajmo o levoj desnoj strani, dakle počinjemo, ova leva neka budu prihodi. Naravno da je značajan onaj deo koji se ovde dobije, ove naše pirotske pare, odnosno da je značajna privreda, odnosno da su značajni tajersi i tako dalje i tako dalje. Ajmo, tu se počinje da stiže. Pa evo, ja sam vam objasnio, znači, pokušao sam da apsolutno objasnim kako se radi i ta leva prihodna strana i desna rashodna, i mislim da svake godine skrojimo budžet koji se koji je realan i dokaz za to je procenat ostvarenja budžeta. Dakle, ako vi imate procenat ostvarenja preko 90%, to je za svaku pohvalu. I to je dovoljan signal da ste vi skrojili realan budžet. Ja sam siguran da će i budžet u 2014. da se realizuje preko 90%. Dajte mi procenat, sad ću morati tako, koliko su naše pirotske pare, a koliko stigne iz Beograda tih milijarda i po? Pa iz, možete da razvojite? Pa može, dakle, nekad je transferi iz Republike su bili preko 30%, sada su oni smanjeni na nekih od milijardu i po 300 miliona, pa vi računite, to je negde oko 20%. Dakle, sve ostalo, sve crpe odavde. Sve ostalo je, dakle, porez na zarade, koji je najizdašniji prihod, koji je negde 670, 80, blizu 700 miliona dinara. Sa tim iznosom ste ušli u, da, u procenu i sada. Zatim prihod od poreza na imovinu, drugi porezki prihodi, kao što je porez na prenos apsolutnih prava, nasljeđe i poklon, kapitalne transakcije, da, i tako dalje, zatim komunalne takse, naknada za uređenje gradskog građevinskog zemljišta, naknada za korišćenje od fizičkih lica, da je prenešena u poreznu imovinu, ali od pravnih je ostalo, i to je otprilike to. Dakle, opozicije se polako izbijaju tu neki aduti s obzirom na to da u pirotskoj privredi ima jakih, da tako kažem, firmi koje dobro rade, i ovih velikih i ovih malih i srednjih preduzeća. A ne, u Pirotu mi ne vidimo ove manje firme kao da ne postoje, a postoje od ovih velikih. Dakle, sva pažnja je kod nas skoncentrisana, što je i normalno, jer su to velike sistemi, na Tigar Tires, Tigar AD i 1. maj. A mi ne vidimo dosta veliki broj zaposlenih koji radi u javnom sektoru. Vi imate 1.500 ljudi koji rade u zdravstvu. To su sigurni zaposleni sa sigurnim platama. Pa elektroprivreda, pa škole, znači javni sektor na republičkom i lokalnom nivou. Pa da, onda ja akcentujem privredu. Pa 1400 preduzetnik. E to, na njih mislim. Ima 1000, pa 50 malih i srednjih firmi. Dakle, nije baš da nema. Evo u građevinarstvu, pa pogledajte Mesaru Mino koji ima blizu 100 zaposlenih, pa drumovi, ja sam ih nekoliko puta... Alatnica Krstić, pa nekoliko Limes, puta smo o tome pričali. Da. Dakle, ima dosta ljudi i poenta naša i uopšte privrede je da njihovo tržište ne bude samo Pirot. Pa Alatnica Krstić, na primjer, ima 70, ako ne i 90% izvoza. Pa Sinkom, osim hotela, ima
firmu u Velikom Janucu koja je isključivo izvozna, pa konfekcija ASI, tako dalje, tako dalje. Dakle, pa The Company koji će ovde verovatno uraditi firmu, pa Mino, i da ne nabrajamo sad sve, imamo one koji su isključivo orijentisani manje više na Pirotski okrug, kao što su drumovi, oni sad rade na Pirotskom okrugu, ali rade u koridoru 10, pa Kubik Trans, pa tako dalje, tako dalje. Dakle, ima dosta firmi i odlično je kad svi rade, naravno, svi imaju korist, ali je ideja da oni malo izađu iz Pirotskog okvira, onda bi to bilo najbolje. Ovo pitanje prvo koje je stiglo tiče se upravo ovoga što sam sad želeo ja da od vas dobijem kao odgovor, a to je da nam kažete neke detalje koji se tiču Tigar Tiresa, koji ima nečeg novog. Znam da ste razgovarali sa Radulovićem. Korporacija Tigar, mi pratimo sve ono što se događa. Prima je ovaj slovenački. Šta sa ovim? Ajde, o tome nam najpre recite, a ja ću pročitati ono što su neke agencije objavile, a to je da je Aleksandar Vučić sinoć na Pinku, onoj emisiji Teška reč, rekao da će 2014. Francuski Michelin dobiti posticajna sredstva u iznosu od 7,5 miliona evra za nove investicije u proširenju proizvodnih kapaciteta, na taj način uposliti 500 radnika. Ja znam da posle razgovora sa Radulovićem vi niste bili, bog zna kako, zadovoljni. Čuo sam takođe da ljudi iz Tigar Tiresa hoće da zovu da malo popričate. Je li ovo dobra vest posle svega što ste tamo čuli u Beogradu? Pa ovo je sjajna vest. Dakle, država posle ove vesti meni izgleda ozbiljnije. Zašto? Zato što je normalno da ono što ste ugovorili ili se dogovorili da ćete realizovati, da to i realizujete. Vi niste o tome hteli govoriti. Ajde, otvorite malo tu temu. Tigar Tiresa jeste zakopčan, ali vi ste sa Radulovićem razgovarali, a evo Vučić sinoć javno rekao da se taj problem skida. Da. Ja čak sam čuo bio informaciju da su Francuzi se u jednom trenutku zamislili šta da rade dalje. Pa ja mislim da i dalje to nije moj posao da pričam šta se radi u Tiresu, šta Dobra, se radi unutra... u AD-u. Ja mogu da kažem kad prođe vremena ili da kažem ono što ljudi, sa čim se ljudi slože da kažem. Da. Pa to, znači, taj moj razgovor sa Radulovićem jeste bio kontraverzan i ja sam rekao i preneo ljudima iz Tigra AD i iz Tigar Tiresa, ali ova vest koju je Vučić rekao juče na Pinku je apsolutno dobra. Laknulo je svima, nama. Ja mislim da je svima laknulo, da. U korporaciji Tigar ima dosta problema. Ono što smo mi od Ljubiše Nestorovića, kao on je naš izvor neki, da se dogovori s bankama, da li znate, da ono što je Dinkić donao ovde 200 onih miliona, da je Krstić prihvatio da se reprogramira, jedino je Radulović podigao zid i nije za sada ne dozvoljava i Tigrovci su spremni da protestuju, odložili su to za posle nove godine. A za posle trebali su danas dobro. Juče je stigla informacija da će čekaju ga još malo pa će onda posle nove godine. Kao što je Tigar Tiresa bio u neizvesnosti da li će se država držati dogovora, tako je Tigar AD još uvijek neizvesnosti. To da vas pitam samo, to bilo nečiji ćef ili je to bilo obaveza dogovor? Sa tim dogovorom sa Francuzima ne može da se igra čovjek. Pošto sam ja potpisnik predugovora zajedno sa tadašnjim ministrom Nebojšom Krstićem, odnosno Nebojšom Ćirićem, da, koji je bio u Tigru. To i Boris stajao iza vas tada. A predsednik Srbije, ja ne bih rekao ni Boris ni Tadić, nego bih rekao predsednik Srbije prisustvovao tom događaju. Sa druge strane, najviši rukovodioci Tiresa su to takođe potpisali, onda je sasvim normalno da se to pretoči u ugovor gde svaka strana ima svoje obaveze i da se taj ugovor poštuje. Jedan od bitnih stvari u tom predugovoru su bili podsticajna sredstva. To je ovo. To je ovo što je Vučić rekao. A vi ste imali priliku da čujete u prethodnom periodu ministra koji kaže da će ukinuti SIEP-u. I naravno da su se ljudi u Tiresu zabrinuli i rekli, a šta je sad ovo? Mi imamo predugovor sa državom, očekujemo podsticajna sredstva jer je to mali naš elemenat u investiciji. I pri tome ja sam siguran da taj novac za Tigar Tires i Michelin ne vredi ništa. Ali je reč i ne znači ništa. Tako. Ali im je snažna poruka da država podržava taj projekat. I odjednom strah šta ovi će da ukidaju, znači država više ne podržava taj projekat. I odjednom je tu bila jedna strašna konfuzna situacija. A sa druge strane, kad je u Tigru AD, znači vi ste imali i sada imate zaključak vlade Srbije koji je rekao da odobravamo
Tigru zajam od 20 miliona eura. Taj zaključak se ne realizuje mesecima. I sad su ljudi u panici, nema tamo perpetu mobila, oni moraju da rade, da plaćaju obaveze, plate stižu. A zaključak Srbije se ne realizuje, nikom nije jasno zašto. On vam je rekao da nije zadovoljan ličnim kartama, to mi Đenadić isto rekao, te ne znam, još dve, tri stvari je pominjao Radulović. A o tom potom, ja mislim da možemo da pričamo... Ne, to je bitno jer mi imamo veliki broj slušalaca, tigrovaca koji slušaju ovaj program i koji jednostavno u nekim situacijama kažu ajde dosta ste više pričali nešto što nije tačno, od toga iz Beograda nema ništa i tako dalje. Zato sam insistirao da kažem ono što jeste. Vidjet ćemo, ja se nadam da će ipak država kao i u slučaju sa Tajersom ispoštovati svoj zaključak bez obzira na te manje ili veće probleme i nečije mišljenje. Ovde su vam prvomajci napisali da ste dosta toga i vi i Dinkić uradili da se pomogne 1. maju, mislim na Ahamuru, ovaj drugi 1. maj za sada je tako kakav je, kakva su saznanja kako Ahamura plovi i kakva je situacija što se tiče 1. maja i ljude i dalje interesuje kako se prodaju vlasništvo ovog 1. maja. Pa ja ne znam kakva je situacija o Ahamuri, ja bi voleo da vidim vlasnicu ili rukovodstvo pa da saznam šta su i kako radili u 2013. godini. Ono što su oni meni u pretoklom periodu pričali je da imaju dosta problema sa produktivnošću koja je niska zbog toga što je veliki broj ljudi, blizu 800 novih radnika koji nisu imali obuku i iskustvo u tekstilnoj industriji pre toga i ja se bojim da im to značajno pogoršava finansijski rezultat, bar za 2013. godinu, što je sigurno. Nadam se sa druge strane da će povećati taj svoj nivo produktivnosti i zarade u 2014. godini, jer ako nema velike produktivnosti, nema ni zarade i imaju probleme. Tako da je to jednostavno permanentan posao ljudi koji tamo rade i njihovog rukovodstva i ljudi koji upravljaju firmom. Sa ove druge strane mislim da je priča oko 1. maja AD u restrukturiranju se približila kraju, dakle ljudi su dobili otpremninu. Nemojte dakle ni to da zaboravite, u 2013. godini je isplaćeno 5 miliona eura otpremnine i to su žive pare u pirotsko stanovništvo. Da li ih je neko upotrebio za kupovinu auta ili za nalaženje posla, za podizanje kapaciteta posla koji već ima, to je drugo pitanje. Ali su da je taj novac ušao u Pirot. Ljudi koji su protestovali par dana pred sindikatom i koji su takođe jednog trenutka došli kod nas na sastanak su takođe dobili svoju apanažu. Dakle, oni su mirni, na tržištu rada se evidentiraju kao nezaposleni, u stvari to su ljudi koji čekuju da prođe od 2 do 5 godine da bi otišli u penziju, za taj period dobijaju 60% od prosečne zarade Republike Srbije i na taj način je proces firme gde su mogli svi da budu na ulici i u stečaju ipak dobro završen. Što se tiče imovine, još jedna pozitivna vest posle dugo, dugo, dugo napora je da je Agencija za privatizaciju dala saglasnost da se deo trikotaže da u zakup i ja mislim da će firma koja je dobila taj zakup već od prvih desetak dana januara zaposliti nekih 150, to je vest, 150 ljudi, to je vest, pa dobro, evo, nekad neko vole se hvali sa jednim zaposlenom, a ja ne pričam ni o vesti od 150 zaposlenih, to možete da pozovete direktora 1. maja AD u restrukturiranju, pa ćete dobiti više detalja. A za drugi deo imovine, dakle, treba da se krene u jednostavno okončanje toga, da se proda trgovačka mreža, da se nađe investitor za trikotažu, što bi bilo najbolje, i da se sva imovina, dakle, 1. maja stavi u funkciju i da 1. maja AD u restrukturiranju na neki način prestane da postoji. Slobodna zona. Odličan potez o kojem se komentarisalo na različite načine, to sad postoje takođe značajna snaga ovog kraja. Pa, mnogi ljudi, verovatno je to neki psihološki profil čoveka, neke pozitivne stvari u svom okruženju ne vide ili ih omalovažavaju i nipodaštavaju. Evo, da se vratimo na deo razgovora o Naledu, gde sam ja član upravnog odbora, jedan od najboljih primjera prakse i nagradu šampiona razvoja lokalnih samouprava je dobio grad Smederevo zato što je u Smederevu napravljena slobodna zona. Pa je to isto uradio grad Vršac, koji je napravio industrijsku zonu gde su došli neki farmaceutske industrije. A onda sa ove druge naše strane, jedan od
zahteva Tigar Tiresa da se unese u predugovor je da nova fabrika radi u režimu slobodne zone. Pa je jedan od zahteva za kupovinu 1. maja od AHA Mure bio zahtev da buduća fabrika radi u režimu slobodne zone. Dakle, to neko ne vidi ili neće da vidi, ni podoštavajući rezultate rada slobodne zone Pirot. Slobodna zona Pirot je najbolja slobodna zona u Srbiji, to takođe neko neće da prizna i to je naš neki dodatna usluga, dodatna prednost nekome ko dođe u Pirot. Širi se slobodna zona takođe po prostoru? Pa širi se, dakle mi smo predvideli da one lokacije koje mi otkupljujemo i damo nekome da tu radi bilo kakvu vrstu privredne aktivnosti, može da uđe u režim slobodne zone. Trenutno se to radi za 1. maj u restrukturiranju i za AHA Muru, bila je komisija iz Ministarstva financija, našli su neke zamerke, na primjer oko ograde, jer oni imaju stroge zahteve, dakle da bi nešto radilo u režimu slobodne zone pravi se elaborat, dolazi komisija vrlo onako šarenolika iz Ministarstva financija, daje svoje mišljenje i to sve ide na vladu Srbije, vlada Srbije donese takvu odluku. Posle toga očekuje mi da za našu hladnjaču, odnosno Lenadu, firmu Lenada koja radi u Pirotu na poslovima hladnjače, se uradi slična stvar i da oni dobiju režim zone jer oni imaju veliki izvoz voća, kod nas vrše otkup i preradu, veliki obim izvoza voća i njima taj režim koristi. Razlog zašto je ovaj investitor o kojem sam vam pričao pre minut došao u trikotažu jeste isto mogućnost da može da radi u režimu zone i da proizvodne programe koji će, nadam se, ne samo početi u Pirotu, nego ih nastaviti i u većem obimu raditi, je i ugovor koji Srbija ima sa Rusijom. Iz Bugarske imate porez na poslovanje sa Rusijom nekih 15-20%, a u Srbiji imate 1%. I to Srbija, čujete to stalno i od ekonomista, uopšte nije iskoristila. Dakle, taj ugovor o slobodnoj trgovini sa Rusijom nismo iskoristili, a razlog što oni dolaze u trikotažu je upravo taj. Dakle, to su neke prednosti koje mi nismo dovoljno iskoristili, a nekih čak ni podoštavaju. Kao, ma šta je to, to je ništa. I dalje govorimo o toj prihodnoj strani levoj, sve ovo je upravo to. Sve ste rekli o prednostima, ja ću vas zamoliti da kažete detalje. Poljoprivreda, to stalno pričamo, je naša velika šansa, međutim Pirot polako pomera, imate fond, sad su vam naredili da smanjite subvencije i tako dalje, ali generalno nastojanja u ovoj godini, u narednoj godini. Na reakcije na rad fonda su vrlo pozitivne i mi vidimo da ima dosta velikog potencijala za razvoj poljoprivrede u Pirotu i da ta poljoprivreda i ta grana privrede ne samo da ima potencijal, nego da i postoji u velikoj meri u Pirotu. Jer ako vi raspišete konkurs za podsticajna sredstva, pa se javi mnogo više ljudi nego što vi očekujete, pa ne znam preko ove sad turske agencije TIKA za... mi smo tu sa njima delili, ovih dana ćemo posle nove godine to i zvanično uručiti, muzilice za koze, za krave, laktofrize, i vidite da tu ima 150-200 prijava, vi znači vidite da ljudi u Pirotu rade poljoprivredu. Treba znači samo naći načina da ih podstaknete da oni što je moguće više ostvaraju prihod, jer onda oni nisu na teret socijale, ne jure posao preko tržište rada ili ne vuku za rukav nikog iz Tiresa da radi neki posao na proizvodnji gume, nego radi u okviru svoje porodice. Pa je slična situacija i sa plasteničkom proizvodnjom, pa je slična situacija i sa ratarskom proizvodnjom, i meni je drago što taj fond za razvoj poljoprivrede se ostvaruje, što ima rezultate i što ljudi, korisnici tog fonda dobijaju novčani prihod. Jer dok poljoprivrednik ne postane bogat i dok nema novca i više nego što mu treba i za sebe i za porodicu, to zanimanje neće postati atraktivno jer je vrlo teško. Ja bežim od nekih pitanja koje su vam poslali slušalci, tako da pokušavam samo da govorim o onome što sam ja ovdje izdvojio. Nemojte, dajte pitanje slušalci. Sad ćemo, poseban blok će biti. Hidropotencijali u našem kraju. Jedno vreme je izašla dobra neka informacija, međutim kasnije ispalo je to šarena laža sa ovim Italijanima. Šta mi konkretno osim ovih 15, ili 15 beše mini hidrocentrala što smo dobili? Pa vidite, taj posao... Hajde, dakle, o tome kažete mi više. Evo vidite i ministarku, ona to najavljuje prerano. Dakle, tu je mukotrpan posao kod dobijanja dozvola, rešavanja imovine, dok se neko raspravi sa svim mogućim institucijama u ovoj državi, prođe minimum godinu do dve dana.
Pogotovo je u Pirotu to komplikovano jer je veliki deo Stare planine zaštićeno prirodno dobro i kogod hoće da postavi kolac jedan na Staroj planini mora da dobije dozvole razne od ministarstva na republičkom nivou. Uprkos tome mi imamo informacije da su za par investitora dobili lokacijske dozvole i treba uskoro počnu da dobiju građevinske dozvole i da grade. Sa druge strane, ono što smo radili zajedno sa Ministarstvom energetike i sa ministarkom Mihajlović, raspisali konkurs za davanje lokacije na teritoriji Pirota, a to je bilo u aprilu, maju i junu. Već polako ističe njihovo vreme od 6 meseci da se odluče da li će graditi ili ne. Ako rezultati budu pozitivni, vjerojatno će u sledećoj godini krenuti i oni da prikupljaju dokumentacije. Dakle, taj potencijal polako nalazi svoje investitore, što je zanimljivo, ima i Piroćanaca, što je veoma onako za pohvalu, koji su rešeni da svoj novac i višak svog novca investiraju u to. Imate i u hidropotencijal, imate i u solarne energane i ja im želim sreću. Dakle, što više investicija, što više bogatih ljudi u Pirotu, dobro je za Pirot. Još dve strane odakle možemo da izvlačimo pare, to je su ministarstva, projekti, saradnja sa njima, tu ćete mi kažete šta je obećano, šta smo izgubili, šta ćemo da dobijemo o tome, pa onda preko granične saradnje. Pa od ministarstva kratko, dakle, očekujem da se u januaru raspiše tender za izgradnju mosta na drugom ringu. Oni treba da ulože 55 miliona dinara. Su oni čvrsto to obećali? Pa vidjet ćemo sad, znači, ništa nisu rekli da neće. Meni dodatnu sigurnost unosi to što je to projekat koji finansira sa njihove strane Evropska unija, a sa naše strane naš budžet. Dakle, to bi trebali zajedno da radimo. Drugih dogovorenih projekata nema, ali ćemo se truditi da povučemo deo novca za regionalne puteve, jer zaista par godina Republika ništa nije ulagala u regionalne puteve. Vidite, i taj čuveni put kroz Gnjilan i pored bolnice su krenuli da rade, stali, više puta pokušavali da pokrenu završetak radova i nisu. Dakle, sad čujem da su dobili kredit od Evropske unije od 290 miliona eura za regionalne puteve i pokušat ćemo da deo tog novca ubedimo ih da rade na revitalizaciji puta ka Temskoj i ka Knjaževcu, sa druge strane prema Gnjilanu, Blatu, prema Babušnici. To nam je namera. Namera nam je sa predstavnicima susjednih opština da također pričamo i u Ministarstvu za saobraćaj i u preduzeću Putevi Srbije. Naravno, ako ne budu izbori, pa ne znam, tu krene neki zastoj i promjena kadrova, ali ako budu, pričat ćemo sa novim ministrima. A što se tiče prekograničnih fondova, mi realizujemo 7 projekata. Ukupna vrednost tih projekata je negdje blizu milion eura. Mi smo odvojili 59 miliona dinara za učešće u tim projektima. Očekujemo raspisivanje novog poziva koji je odložen sa 2013. na proleće 2014. Sad neki pominju da će biti odložen za septembar 2014. Bez obzira na to, mi se spremamo, imamo određene projekte, znamo šta su nam prioriteti i dakle pokušat ćemo da iz tih izvora izvučemo deo para koji će takođe da se realizuje u Pirotu. Određeni iznos sredstava ste odvojili direkciji, ja bih to nazvao da su to sredstva za kapitalne investicije, pa ću vas zamoliti. Hoće li da se ukombinuje malo i te pare, i plus ako dobijemo nešto od prekogranične saradnje, ili ćete da razdvojite, da vučete? Ne, to je potpuno razdvojena priča. Dakle, mi ne možete ne možete u budžetu da predvidite novac ako bude šta bi bilo kad bi bilo. Dakle, morate jasno, precizno da kažete novac od 293 miliona dinara koji je odvojen za direkciju će se trošiti na to i to. Pa zna se, rekao sam već više puta tokom emisije, rekonstrukcija mosta Gazela, izgradnja mosta na drugom ringu i sređivanje putne mreže po selima i po gradu. Moramo da završimo započete projekte, dakle spoljno uređenje bazena, uređenje dvorišta Vuka Karadžića i spoljno uređenje omladinskog stadiona. To su nam zaostale priče. A ove projekte koje smo dobili sa Evropskom unijom, za njih smo odvojili 59 miliona dinara, kandidujemo nove projekte i kada, na primjer, u septembru ili, ajde da kažemo, u junu bude taj konkurs, pa u septembru znamo rezultate, mi ćemo znati koliko ćemo morati dodatnih para da predvidimo. I to se radi ili kroz rebalans budžeta, ili kroz neki višak sredstava, ili kroz plan za 2015. I tu ste spremni imati kancelariju za lokalni ekonomski razvoj koja radi sve to. Sad bi bilo dobro da mi kažete, to je pod onim šta bi bilo kad bi bilo, ukoliko bude što pre na taj konkurs, šta bi hteli da iz tih para radimo?
Pa mi imamo... ste uvek govorili da hoćete neke veće projekte sada. Da, mi hoćemo da uradimo teren sa veštačkom travom za fudbalski klub Radnički i za sve sportiste u gradu. Ako možemo u to da ubacimo i osvetljenje tog terena, bilo bi odlično. Imamo neke manje projekte koje su nam škole kandidovale, imamo neke manje projekte koje je turistička organizacija Pirota kandidovala, imamo dosta projektne dokumentacije vezane za kale, dakle i za uređenje tvrđave i za uređenje okruženja, dakle imamo projektnu dokumentaciju, do sad je bila priča treba to da radimo, sad smo uradili i taj proces izrade projektne dokumentacije trajao dugo zbog toga što morala je stalna korespondencija sa Zavodom zaštitu spomenika iz Niša da bude obavljena, da se prihvate njihovi uslovi. Imamo razne druge projekte i mesnih zajednica i škola, veće ili manje, ali ja mislim da su ovo prioriteti, dakle to su velika sredstva. Imamo ideju da u drugoj fazi rekonstruišemo i stadion, imamo ideju da kad se otvore, dakle, ti fondovi za infrastrukturu, krenemo da kandidujemo i sređivanje putne mreže ka selima, ali o tom potom. Dakle, za sad kako stoje fondovi koji i kriterijumi za kandidovanje, ovo su prioriteti. Ajmo jedan briefing ostalih oblasti. Direktorka Doma zdravlja, pre neko jutro smo je uključivali, hvali i prosto jednu trenutku imao sam utisak da je rekla da nije uopšte neke stvari ne bi mogli da organizujemo. Zdravstvena zaštita, vi priskrčete i bolnici u pomoć, grad, ali pomenite i sela. Pa naša ideja da izdvojimo novac za zapošljavanje lekara u domu zdravlja je bila upravo da se bolji obuhvat zdravstvene nege pruži ljudima na selu. Međutim, tu je nastao njihov problem na relaciji Ministarstva zdravlja i Zavoda za zdravstveno osiguranje, da ljudi koji su primljeni preko tog projekta nemaju neke svoje ID brojeve, ne mogu da pišu recepte, ne razumijem se baš u to, ali uglavnom nisu izvršili svoju funkciju onako kako je bila namera. Da. Bez obzira na to, mi smo i ove godine izdvojili 11 miliona dinara za te potrebe. Milion dinara će biti za kupovinu automobila koji je potreban domu zdravlja da bi stigao brže do hitnog nekog slučaja ili do sela. 3 miliona dinara ćemo izdvojiti, odnosno 12 miliona smo izdvojili, izvinite, milion dinara za automobil, 3 miliona dinara za specijalizacije, s obzirom da treba tamo podmlađivati kadar. Specijalizacije, nadam se da će smoći novca i sam dom zdravlja da izdvoji nekoliko specijalizacija i bolnica, mi ćemo izdvojiti za dve, i ostalih 8 miliona dinara ćemo ponovo 20 doktora, 10 u domu zdravlja, 10 u bolnici da finansiramo. Dakle, to je taj neki odnos prema zdravstvu. Pored toga, dakle, imamo neki novac i na liniji za lokalni plan akcije za decu, da pomognemo kupovinu nekih aparata bolnici. Imamo razne druge stvari vezano za novčanu pomoć jednokratnu deci koja ima problema sa nekim operacijama, sa nekim uslugama koje Zavod za zdravstveno osiguranje ne plaća, kao što je kupovina, na primjer, slušnih aparata itd. Dakle, ima čitav spektar. Onaj ko osjeća potrebu ili ima potrebu da mu se pomogne, može da se javi na mom pomoćniku za van privredu, odnosno odeljenju za dečju zaštitu, sve oni to znaju u detalje. Vi ćete, pre tradicija, odmah posle nove godine posetiti porodilište. Informacije koje sam juče dobio je dobra, 591 porođaj do juče. Prošle godine je bilo 580 u celoj godini. Dakle, za razliku od nekih drugih gradova, mi polako i sa te strane rastemo. E sad ću vas zamoliti da tu kažemo koja sve davanja postoji, da dodirnemo malo i socijalne davanja, ali kratko. Pa postoje socijalna davanja raznih nivoa, dakle od lokalnog plana akcije za decu do samohranih roditelja, naknada za prvo dete, besplatne udžbenike, besplatne užine, besplatan boravak za treće dete u vrtiću, šta sam tu zaboravio, jednokratna novčana davanja, mnogo toga. Što se tiče starijih osoba, uvešćemo od 1. aprila besplatan prevoz i na gradskim linijama. Znači, do sad je bilo samo u prigradskim za osobe koje žive na selima, sad će biti za teritoriju celog grada. Ima mnogo toga, dakle, podrška Crvenom krstu, Narodnoj kuhinji, Centru za socijalni rad, novčane stipendije za studente i sportiste, davanje za sport i tako dalje. E sad, ono što sam također želeo da kažemo, Pirot je jedan od retkih gradova gde skoro sva javna preduzeća rade dobro.
i tu da to potenciramo, da ne ostane neki deo da nismo rekli, a jako značajno pravimo presek. Evo, ja uvijek koristim možda neke aktualne informacije i poređenje sa drugima, to mi je motiv. Pogledajte, ajde sad da zanemarimo Užice i Vojvodinu. Evo Užice, ovo strašno. Ajde to da zanemarimo. Ajde pogledajte prepucavanje ministra Ugljanina i gradonačelnika Novog Pazara Meha Mahmutovića oko situacije vodosnabdevanja u Novom Pazaru. Znači, katastrofa. Vodovod dužan 20 miliona eura, radnici ne primaju plate, grad nema vodu. Pa šta mislite da se to desilo u Pirotu? Pa bio bi rat. Jer su u Pirotu navikli i misle ljudi da javna preduzeća nemaju nikakvih problema. Javna preduzeća su isto preduzeća. A zašto se zovu javna? Zato što se bave javnim poslom. Znači, vodosnabdevanje ne može da vrši Nenad Paunović. Čišćenje grada ne može da vrši, ne znam, Petar Petrović. Iako to možda jeste namera vlade da se privatizuje javno preduzeće. O tome možemo posebno da govorimo, ali zbog toga su javna preduzeća. Da li ona deluju na tržištu? Normalno. Ljudi im plaćaju, od procenta naplate zavisi šta će oni raditi. Ili ne plaćaju. Sa druge strane, one moraju da nabave, ne znam, u vodovodu cevi, hlor, da plate građevinske mašine, mazivo, u komunalcu da plate regionalnoj deponiji, da kupe gorivo za, ne znam, obilazak svakodnevni terena i sela, da kupe kontejnere, da kupe i rade na rasadu, ne znam, u održavanju nekog travnjaka i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to su preduzeća koje posluju na prihodnoj i rashodnoj strani. Ako nema prihoda, nema odakle da se finansiraju ove usluge. Ili zalaze u dubiozu, kao što su neka pomenuta preduzeća u Srbiji, ili počne da im kasni zarada, ili posluju sa gubitkom i tako dalje, tako dalje. Pa evo pogledajte Vodovod Niš. Vodovod Niš je pozajmljivao novac od svojih radnika, što je bilo meni nezamislivo. Ja sam pitao kako, kaže, neće više banke da nam daju kredite, previše smo dužni, daju nam velike kamate i mi smo na razgovore sa sindikatima odlučili da od plata radnika uzmemo pozajmicu pa da im to vratimo. Kad bi se to desilo u Pirotu, mislim, bio bi potop. Ali to je tako u Srbiji. Dakle, kada stavite javna preduzeća u Srbiji lokalna, od, ne znam, prvog do posljednjeg, vi ćete vidjeti da mali broj njih posluje pozitivno. Upravo to. I u tom malom broju preduzeća koje posluju pozitivno su pirotska javna preduzeća. Deponija funkcioniše veoma dobro, razmišlja o novim planovima, komunala stabilan, vodovod ušao u velike projekte, toplana ušla u velike projekte. To što ima toplana probleme, to je nešto što je nasleđeno. Toplana može, o njoj može da se priča, ali ja sam... Ali su tu razlozi ozbiljni. Ja sam puno puta rekao, dakle, ovo je najteža sezona za toplanu. Pokušala je i uspjela je u velikoj meri da radi ozbiljne investicije, jer pazite, mi pričamo, ja sam imao sastanak sa ljudima koji su imali zamerke na grejanje u naselju centrala. Mi pričamo o zamerkama u grejanju, a zaboravljamo činjenicu da je taj kotao u centrali ili ta kotlarnica stara 40 godina. Da su toplovodi stari 40 godina, da cure na sve strane. Dakle, u tom ambijentu, neko će sad pitati pa što nije investirano. Pa ja se pitam što nije investirano. Jer bila energija za demokratiju kad je mazut bio besplatan. Pa je li bilo investicija? Pa nije. Znači, mi smo to planu zatekli u kao firma za grejanje, stara 40-50 godina, remontovana i ćao. I ja tvrdim svima da mi nismo ušli u program KFE-a, da nismo izgradili energanu Senjak, da nismo promenili mnogo podstanica, da se ne desi ovo što će se desiti u 2014. A to je da se centrala, Bujica i sud vežu na energanu Senjak, da će se zameniti sve podstanice koje nisu zamenjene, da su se uradili ili se već rade toplovodi, da mi grejanje u 2014-15. Ne bi imali. Zašto? Zato što bi se raspao sistem. Ali uprkos, dakle, održavanju grejanja, paralelno su se radile investicije. Što je jako bitno. Što je jako bitno i ta činjenica da je KFE ušao u Pirot nije slučajna. Dakle, neće oni ući... To treba se zasluži. Treba da se zasluži i neće... Oni nisu ušli u sve gradove u Srbiji. Pa to. Oni su ušli u 8 odabranih gradova. Kako? Analizom budžeta, analizom rada lokalne samouprave, analizom rada javnog preduzeća, analizom poslovanja javnog preduzeća i oni su uložili najpre 2,5, pa sada 1,5 eura u to planu će biti uloženo u toku 2014. pa u toku 2014. 3 miliona eura u vodovod,
A zašto su ušli u vodovod? Zato što su imali pozitivne iskustva u radu KFE-a sa Toplanom i sa Skupštinom u pretoklom periodu, pa se sada uveliko razgovara sa KFE-om o tome da namaknemo veliku donaciju za Pirot za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, na isti način koji smo to uradili za regionalnu deponiju. Da li ćemo uspeti, vidjet ćemo, ali se trudimo. Dakle, mi pokušavamo da dogovore realizujemo, da preuzete obaveze realizujemo i da na svakom projektu, bi on veliki ili mali, budemo ozbiljan partner i zato imamo uspeha. Ja ću nekoliko detalja da pomenemo u ovih 5 minuta, ako možemo kažemo. Turistička organizacija radi sve bolje. Što se kulture tiče, ustanove kulture, u kulturi su dosta toga uradili u ovoj godini. Nećemo da lakiramo, samo konstatujemo. Što se tiče obrazovanja, za sada nigde nije bilo nikakvo zastoja u funkcionisanju. Sportski centar, sport takođe ima svoje, ne znam da li sam zaboravio neku oblast. O svemu tome kratko pojedemo. Pa dobro, ne mogu ja sad o svemu tome da pričam kratko. Znači, u jednoj ono rečenici, možete, da. U jednoj rečenici može samo da se kaže da sve ingerencije koje imaju lokalna samouprava se vršuju na valjani način i sve funkcioniše. Dakle, evo, pomenuli smo tokom emisije, vidite i po medijima, preko 150 škola u Srbiji je blokirano sa ogromnim dugovanjima, kod nas nijedna škola nema blokadu, nema dugovanja, redovno izmirujemo sve obaveze, što je dovoljan dokaz da mi normalno poslujemo. E sad nećemo, s obzirom da ste vi o tome već govorili, ovde kod 1. maja bilo jedno pitanje što želeo sam, pa makar da iskoristimo vaše autoritet da se to rešava. Dakle, interesuje ih šta je sa, već počinjamo pitanja, šta je sa knjigama u biblioteci 1. maja, kažu da tamo prokišnjava, propadaju, veoma dobro pitanje, i ovi eksponanti tamo u muzeju takođe. Ne možemo sigurno nikako do Zorana Živkovića, ali ajde evo preko vas da pokušamo. Pa to je pitanje za fond, književne biblioteke. Mi smo imali neke kontakte, slali smo naše ljude iz biblioteke da pogledaju taj književni fond, da pogledaju prostorije. Naše nastojanje i dalje jeste takvo da preuzmemo brigu o tome i da zaposlimo radnika, to je skopčano sad sa nekim drugim problemima. Vi ste svedoci da smo mi imali nerazumevanje radnike 1. maja, po meni sad sa ove distancije normalno, jer su mislili da je to njihovo, a ispostavilo se da nije, nego je to državno. Da nisu hteli da daju neku imovinu kao što je hotel, stadion, kao što je, su, ne znam, spomenici njihovi kao kulturno nasleđe, pa smo jedva izvukli 3 spomenika koji su sad pravi ukras na ovom trgu. I da smo to imali tada razumevanje sindikata, rukovodstva, verovatno bi na drugčiji način rešili. Sad je u komplikovanim stvarima i ja ne znam kako ćete to rešiti. Idemo, ima dosta pitanja telegrafske, ako može. Prvo, pa odmah direktno do vas, odnosno do vašeg prvog saradnika. Da li mesto pomoćnika predsjednika opštine je sistematizovano u našoj opštinskoj upravi? Da li nameravate da odlaskom Kostića na mesto direktora direkcije zaberete novog zamenika? Pa to su dve različite stvari, pomoćnik i zamenik. Mesto pomoćnika... Zamenik. Mesto pomoćnika... Misli se na zamenika, na Branislava Kostića. Mesto pomoćnika jeste sistematizovano, ja imam 3 pomoćnika. Goran Stavanić, Goran Popović i Vidojko Panajotović. Mesto zamenika jeste sistematizovano, to je Branislav Kostić, koji je izobran za direktora direkcije i koji po tumačenju pravnika iz opštine vrši tu funkciju do izbora novog. Naravno da ja nameravam da predložim Skupštini izbor novog zamenika i ja sam, se nadam i mislim da će to biti na jednoj od prolećnih sednica tamo negde u martu. Nisam istavljao redosled, nego kako su stizale, gde će sledeće godine biti vaš? Pa to pravi, tu pravu analizu pravi komunalac. Ja mislim da je za sada ideja da bude na istoj lokaciji, samo pomeren prema Bari Čifliku, tamo prema Gali i Dijani. Ako je to moguće, to će, o tome će odlučivati komunalac, ako ne, nalazit ćemo drugo mesto. Dok se stiglo s komesacijom u selu Izvor? Komesacija još zvanično nije ni počela, dakle projekat je počeo. Pa na taj deo se misli. Projekat je počeo, dakle rade se sad obuke ljudi koji će sprovoditi komesaciju, izabrane su komisije koje će komesaciju sprovoditi na terenu, počeće rad sa Republičkim geodetskim zavodom, odnosno sa katastrom, i to je proces koji će se sigurno odvijati do kraja sledeće godine. Da li opština u obavezi da uposli studente koji primaju opštinske stipendije? Ne. Da li ove godine predviđeno opštinsko finansiranje javnih radova i u kom iznosu? Da, 5 miliona.
Građani koji žive na kružnom putu oštećeni su tokom školskih raspusta s obzirom da se ukidaju takozvani đački autobusi. Mi plaćamo istu mesečnu kartu u oba slučaja, s tim što tokom raspusta bude ukinuto bar 5 polazaka tokom dana i tu su dodali božićna škola i prevoz dece sa sela. Recimo, deca se upišu i hoće da dođu, fino pitanje, i hoće da dođu... Đački polazci su namijenjeni đacima, dakle, ne verujem da je neko ko koristi autobus za odlazak na posao jeste ukinut, jer te linije, takozvane radničke linije, ostaju. Ali pošto ima manje dece zbog raspusta, mišljenje je, i ta je praksa dugogodišnja unazad, da ima manje putnika, da su onda te linije necelishodne ekonomski i jednostavno je zahtev ljudi koji vrše prevoz i najčešće im se izlazi u susret da se prorede, ne potpuno ukinu, nego prorede ti polasci. A ovo je dobro za pažanje oko božićne škole, tu ne znam šta bih mogao trenutno da odgovorim, jer u mnogo pitanju deca mnogo deca dolaze, ali termini su vrlo različiti, nema ih samo u jednom periodu, ima ih i prepodne i popodne i ja se bojim da tu nećemo održati kontinuitet vožnje kao što ne, ljudi misle. Ne, oni misle na naknadu. Pa božićna škola sportova je besplatna. A ako sad treba i da ako sad treba i da plaćamo decu da dođu u božićnu školu sportova, mislim da je to preterani zahtev. Da li ima šanse da u januaru konačno dom vojske bude pirotski, mnogo se odužilo? Pa ima šanse, ali da li će biti, ne znam. Muzička škola, nije rešeno pitanje prostora, kakav je status zgrade osnovne škole Vukaračić? Kako je status? Te zgrade stare, da. Pa status te zgrade da imamo projektnu dokumentaciju i da želimo da tu napravimo visoku školsku ustanovu, da smo to pokušali sa raznim visokim školama, da posao sa ekonomskim fakultetom u Nišu nismo završili do kraja. Nažalost, malo se ljudi javilo da upiše u drugom upisnom roku pa fakultet ekonomski u Nišu, pa su oni to prolongirali za proleće i tu zgradu za to čuvamo. A što se tiče muzičke škole, nama je ideja da nju smestimo u starom domu vojske, tražimo novac da to uradimo. Tamo nam je ideja da premestimo centar za socijalni rad. Podosta je urađeno na sanaciji ulice u gradu i trotoara, međutim nekoliko važnih ulica je bez trotoara. Vuka Pantelića, Cara Dušana i tako dalje. Da li je u planu da se na tome radi? I da dodam, još uvijek na urađen Kale, šta s njim, vi ste pomenuli da u prekograničnoj saradnji. Kale sam pomenuo, nažalost u mnogim ulicama prosto i da nema prostora za trotoar, a u narednom periodu ćemo pokušati da rešimo neke ulice. Trenutno se radi projektna dokumentacija za ulicu Srpskih vladara od semafora do kasarne. Mislim da je ta ulica posle dugo vremena zaslužila kompletnu obnovu i kolovoza i trotoara. Još neke ulice kao što je ulica Save Kovačevića se takođe razmatra za trotoare, da. I pokušat ćemo da u sklopu izmene vodovodne mreže koju će finansirati KFE program, koji će se odvijati od aprila do juna meseca, uradimo i mnoge ulice ili sve ulice gde oni budu raskopavali. Kakav je status stolara? Dokle se stiglo sa njima, pita, odnosno čovjek pita u ime 60 radnika. Zaista ne znam. Koliko ja znam, stolar je trenutno kupio ili zakupio pirotski jedan privrednik koji žele da tamo radi pelet i uveliko to krči, čisti, opremu dovozi, a što se tiče samog privrednog društva Stolar, ne znam kakva je sudbina. I još jedno pitanje slično, šta je s niskogradnjom? I to ne znam. Pazite, ja nisam stečajni upravnik, ja nisam ministar privrede, ja nisam predstavnik lokalne samouprave koja brine o privrednim preuzećima niskogradnja, stolar ili slično. To radi Ministarstvo privrede, to radi Agencija za privatizaciju, to radi Republički sindikat, ali s druge strane shvatam potrebu da ljudi pitaju. Koliko je ljudi zaposleno u opštinskoj upravi i javnim preuzećima u posljednjih godinu dana bilo na određeno ili na određeno vreme? Pa ne znam koliko je zaposleno u posljednjih godinu dana, s obzirom da postoji neka fluktacija ljudi. Ljudi odlaze u penziju pa se neko zaposli, ali mogu da kažem da nije premašen broj koji je maksimalno dozvoljen zakonom. Dakle, mi imamo 255 radnika godinama unazad. Dolić je rekao da mu fale 5 radnika, manje ima. Fale u vodovodu, fale u komunalcu. Ja sam čuo podatak, na primjer, da je Dunav osiguranje u zadnjih 4 godina zaposlilo 1400 ljudi. A to je katastrofa po meni. Javno preuzeće. Da je vodovod
Niš zaposlio nekih 350 ljudi. A mi u preduzeću Vodovod punih 10 godina imamo 103 radnika. Čak sad imamo 93, 10 manje. I onda neko meni kaže zapošljavamo politički. Pa to je, ne da, nije, da je uvreda, nego je potpuna notorna neistina. Sad ovo ženska ravnopravnost. Nedavno ste potpisali Evropsku povelju o rodnoj ravnopravnosti. Kakva je situacija kada reč o damama na rukovodećim pozicijama u našoj opštini? Pa evo, od 4 načelnika 2 su dame. Ako misli na političku strukturu, tu ih ima mnogo manje. Ima ih 2 u opštinskom veću, ali tu je pitanje i ličnog afiniteta i izbora odbornika. Tamo gde sam ja postavljao je delimično, ako ne u potpunosti, ispoštovano. Da li se odustalo od asfaltiranja pravca Belski most, Belski krst? Nije, ali nema novca za to. I prošli put vas pitao, da li, gospodine Vasiću, znate šta se događa u Pirotskoj mlekari? Svi ćute, da li radi, koliko ljudi je zaposleno, bivši radnici? Ne znam, ali ono što znam je, kao što i oni znaju, da je čovjek kupio mlekaru i da je to sad njegova briga. Jeste problem što mlekara ne radi, kao što, da vas podsjetim, jedan od poslanika je dovodio neke ruske investitore, neke švajcarske, pričao da će to biti obnovljeno za par meseci, ja mu želim svu sreću. Pre nekih mesec dana su dolazili vlasnici mlekare da nas mole da ne isključujemo vodu, to smo takođe uradili, jer su imali najavu da će, ne znam šta, neki važni poslovni razgovori da se tamo odvijaju. Šta se dalje događa, ne znam. Dakle, ne možemo da brinemo o privatnoj imovini, bez obzira koliko je to važno. Mene više zanima šta radi mlekarska škola, koliko ona proizvodi, koliko ona zapošljiva, koliko ona prerađuje. Ovo je takođe veoma često postavljeno, seoske zadruge. Ima li pomaka tu? Nema. Seoske zadruge, ali Begova slama, društvena svojina, zadružna svojina, država ne da da se to vrati i mesnim zajednicama, i mi smo u takvom vrzenom kolu. Imamo sa druge strane zadruge koje ne postoje ili koje fiktivno postoje, a raspolažu imovinom, i imamo jednostavno problem države. Pa i ja, evo, još jedan dokaz da ljudi misle da je da opština za sve zadužena. Nije. Znači, ja stalno pričam, ljudi, pogledajte koliko je vojne imovine. Naša kasarna, karaule, koliko je školske imovine po selima na planini, koliko je zadružne imovine. I to sve stoji neupotrebljeno i država se time ne bavi, ali zato slavi kad uzme 100 miliona eura kredita od nekoga. A ovde je potencijal ogroman. Zašto to ne može da rešava opština? Pa nismo vlasnici te imovine. Vlasnik te imovine je država. Kada će početi da funkcioniše nova streljana u ovom skloništu? Čim dobijemo upotrebnu dozvolu i zaključimo ugovor sa preuzećem skloništa Srbije, ja očekujem da to bude u, ajde da ne licitiram sa kraćim rokovima, ali sigurno u prvoj polovini naredne godine. Kada će biti završeni preostali ili započeti putevi u Gornja Visoko, šta je sa regionalnim putem, i to je i prošli put bilo prema Senakosu, Smilovcima, sve do Dimitrograda? Pa lepo pitanje, regionalni put. Ja, znate ko država i izgrađuje regionalne puteve? Zna se. Država. Tako je. Dakle, prosto rečeno, ono što su naši putevi bili, a to je, na primjer, od Visočke Aržane prema Vrelu, Brlogu i Dojkincima, mi smo to uradili. Gospodine Vasiću, mi smo selektirali, ostali još dosta pitanja, ali smo kroz razgovor ih pominjali. Eto, tu smo pri samom kraju. Obično na samom kraju sve sagovornikovo je deveti pressing ovih dana. Razgovarali smo sa direktorim javnih preduzeća, razgovarali smo i sa ljudima iz Radničkog, ništa vas to nisam pitao posebno, ali neću vas time opterećujem, neka svako vodi politiku. Dakle, svoju politiku. Ostaje mi da vam omogućim da pošaljete poruku Piroćancima, eto, menjamo još jednu godinu za ovu staru, ljudski je nadati se da će biti bolje, da budemo najpre zdraviji, a sve ostalo. Pa ja ću ponoviti deo poruke koju sam uputio sa Svečane akademije. Dakle, ja upućujem poruku svima, i onima koji svoj obrok ostvaruju na putem narodne kuhinje, i oni koji žive od novčane pomoći koju daje opština preko Centra za socijalni rad, i mladima koji se bave sportom, i ljudima koji nemaju posla, i ljudima koji imaju posla, i ljudima kojima možda i preteče više para nego što im je potrebno, da budu svesni da smo svi mi Piroćanci. Svi ovi nabrojani ljudi su Piroćanci, da je potrebno malo više razumevanja među nama, da pomognemo jedan drugome, da ne gledamo
po čuvenoj ono narodnoj izreci da komši crkne krava, onda i nama neće biti, a to često radimo, onda i nama neće biti dobro. I naravno voleo bi da 2014. bude malo manje zanimljiva u političkom smislu, u svakom drugom smislu. Nama je potrebno konačno neki period stabilnosti. Poručujem zato ljudima da se više bave sobom, svojim veštinama, da veruju u sebe, da budu zdravi i da im 2014. bude uspešna. I ona s početka, da verujemo u Pirot, to je ona poruka sa Svečane akademije, i da pokušamo da budemo bliži, da razumemo ljude i da na neki način tolerišemo sve ono što drugi rade bolje od nas i da navijemo za njih. To nam je potrebno, da verujemo u sebe i da verujemo u Pirot. Gospodin Vasić, ja vam pružam ruku, želim vam svako dobro. Hvala. Hvala lepo. 21 minut je do 11 časa. Dragi slušalci, bio ovo poslednji presing u ovoj godini, novogodišnji presing sa presingom opštine Vladanom Vasićem. Hvala. I želim vam svako dobro. Ja obično kažem, želim vam dobro zdravlje, sve ostalo znate sami. Hvala.